kulturno se ponašali, niko kako lupanje kafane, ja se do momenta ispričao, da je Legija svoje vremeno kad se napio, kad su ga iznervirali u kuli, polupo tamo, ne znam šta je polupo i slučajno desilo se nešto i zapalilo tamo u pičku materu i onda je gazda to podigo na neki nivo u pičku njegove matere, jebe mi njega i njegovu kafanu, razumeš?